inicijativa je ustanova za obrazovanje odraslih iz Beograda, osnovana 2008. godine i od osnivanja do danas zapravo učestvuje u velikom broju projekata, pre svega humanitarnog karaktera. U okviru ovog projekta edukativa je realizovala obuke stručnog osposobljavanja za ona zanimanja koja su najtraženija trenutno na tržištu rada, kao i kurseve stranih jezika za kandidate. Sve kandidatkinje su uspešno položile završne ispite, realizovale sve obaveze i stekle ona funkcionalna i praktična znanja koje će im omogućiti, nadamo se, zaposlenje po završetku ovog projekta. Izuzetno smo zadovoljni što smo učestvovali u ovoj priči i, da kažem, pre svega u projektu koji na neki način ohrabruje i osnažuje pre svega žene, mlade žene, i koje će, nadamo se, eto, zbog svega ovoga naći neki svoj put.